Fudbaleri, Metalci i Proletera odigrali su nerešeno 1-1. Proleter je poveo u 13. minutu golom Viktora Živojinovića. Upornost igrača Metalca isplatila se u 71. minutu, a bod domaćem timu doneo je Igor Maksimović. Ja samo želim da kažem da sam zaista ponosan što sam deo ovakvog kluba, da smo danas na pravi način pokazali kako zapravo želimo da igramo. U Novom Sadu nije bilo golova tokom prvog polovremena, nije ni do poslednjih 20 minuta meča, a onda su viđena tri. Sve je otpočelo golom Petra Bojića koji je doneo prednost Vojvodini u 70. minutu. Tim iz Lučana je reagovao sa dve izmene i pokušao da izjednači, imali su i prilike, ali ništa od toga. Seničanin je u 84. minutu duplirao prednost Novosađana da bi samo tri minuta potom pogodio i Ognjen Đuričin. Pokušali smo da se kroz neku odbranu iz neke kontre napravimo neki da ugrozimo gol Vojvodine, međutim neke individualne greške, individualne situacije su odlučile kada smo primili prvi gol, malo smo pali pad koncentracije, drugi gol i posle već o tome, posle se već bilo kasno, pošto je već bilo i relativno kraj utakmice. Fudbaleri Javora pobedili su Novi Pazar u gostima 3:2. Mirza Delimeđac je u 6. minutu doneo prednost u Novom Pazaru, ali je Javor golovima Nemanje Mladenovića u 15. i Filipa Pavišića u 29. minutu preokrenuo rezultat. Na 2-2 izjednačio Nemanja Dragutinović u 40. minutu i taj rezultat je bio na snazi sve do 92. minuta kada je Anes Rušević doneo pobedu Javoru koji sada ima 6 bodova, a Novi Pazar 3. Čestitao bih domaćinu na fer i korektnoj igri i na velikoj borbenosti na utakmici. Mislim da je večeras pobedio srećni tim. Utakmica imala dva potpuno različita poluvremena. Mi smo u prvom bili bolji, u drugom poluvremenu je Pazar bio bolji i utakmica je mogla da dođe i nerešeno i pobedom domaćina. Na našu sreću mislim da nam se vratilo za neke utakmice iz prošle sezone, za neki mukotrpan rad koji smo imali, mislim da nam se vratilo, negde nagradilo nas u 92. minutu da izvojimo jednu zaista veliku pobedu. Posle odigrana 4 kola, na tabeli je prva Crvena zvezda sa 12 bodova, sledi Čukarički sa 10, Spartak sa 9, koliko ima i Partizan na 4. mestu.